to odakle znam. E, evo, Samir. Ovaj, tako da, ne znam šta da ti kažem, sem što, ja tebe ni u prolazu ne vidim, kunem ti sa životom, ja ne znam kuda ti prolaziš. Marijanu. Znači, ni u prolazu te ne vidim, očigledno si se predala, ne želiš ništa. Ovaj, to je očigledno, tako da ne znam šta bih ti rekao. Danka, izvoli. I ti si se nešto predala, i ti si ne znam šta uradila, ne znam zašto. Delovala si mi vrlo nekako življe, oštrumnije, na sami onaj dan kad si ušla. Sad mi nekako nit te ima, kao onu, kako se zove, ona što je ležala u krevetu, Mićo pa ispala. Ta tu. Ta tu, e, ta. Niđe, nigde, ne znam zašto to tako, ne znam kako odlučite, dođete pa se povučete, šta vam se dogodi, ne znam, ali to je što je. Slađo, rekao sam ti, uvek ćeš imati mali budžet, dokle god budeš sedela i ćutala, znam da umeš i da se posvađaš, znam da se lepo i svađaš. Sada ću da jebe mater ovima koji mi ulaze u moj ormar, plakar, uzimaju moje stvari, pipaju, samo da znaš, sad ćemo da krenemo da jebemo majku. Ja ću ti reći, ovo ti je skinuo dva puškira, ako ti da se znači. Može. Ko, Miljana? Ko? Sad ćemo da krenemo sa jebanje majke i više nema ćutanja. Jel nema tu te osobe da ne bih ulazila u konflikt? Da znate, ljudi, peškire, Zola uđe tamo gdje su prikriveni, isto tako i Bebičin skinuo i Teodorin. Kad krene da se kupa, pošto nema peški... Nemam šta da bacim na dva. Kad sam išla za njim... Ali ovima kojima imam... Samo da ti kažem, Slađo, kada sam išla za njim, samo skine s ormara, okupa se i vrati ga, isto tako zaboravlja peškire, ode u ovo, kako se zove ono tamo gdje stavlja, ne vešeraj, nego... Radionica. Ode u radionicu, skine sa Bebičinog ličnog videla i sa Teodorinog ormara, okupa se, obriše se, baci ih negde za frljači, tako da peškira uzima on. Ali, Miksi, njemu nemam šta da bacim, nažalost, tako da njemu ne mogu ništa. E, baš vam je pametno da bacate tuđe stvari i tako da se aktiviraš. Kad neko može da pipa moje stvari, ne može niko da dira, da ulazi u moj regal, plakar, da mi uzima stvari, da mi pipa, ne može. I kraj priča, kraj tačka. Da mi prilazi krevetu, ne može niko. Sloba, telo! Sloba! Analitičar dešavanja, a ne ljudi, analiza dešavanja, čekaj jebem ti peškire ti jebem, analiza dešavanja, ne ljudi, Vesni ako je žao što svaki put za redom koji treći četvrti dobijaš mali budžet, nek pošalje neki paket nekih konzervi. Vesna, pošalje neke cigare, majke ti mile i kako, i Boga te molim. Da je htjela, poslala bi, da je htjela da bude bolje, ne bi mene postavila za vođu, mislim bolje vama. Pozdrav za Vesnu Šurumiju. Pozdrav za Vesnu. Ovaj, tako da, Slobo, kad bi češće malo analizirao pa kako tako, možda bi zaključio da te neće izvesti ni na glasanje, ali do tada, udri pa šet, nema veze, pljuj po ćoškovima, to je isto tako zanimljivo. Ja ne pljujem po ćoškovima, niti ovdje. Možda Stream 4 uhvati neku pljuvačinu, pljuvačinu, pljuj, šta te briga, boli te uvo, udri po svima. Pa, ne znam, tako kažu, ne znam, ja ne znam. Svašta Marko priča. Pa svašta, Slobo, pričaju, ali pričaju oni koji dođu s polja pa znaju, voditelji. Oni kažu tako, ja ne kažem tako, jer ja nisam nigde čuo. Voleo bih da čujem, voleo bih neki klip, a da nije porno forme, da vidim od tebe, tako da bilo bi zanimljivo da mi izanaliziramo tvoje analize. Nema. Obećavao si mnogo više, ne znam šta ti se desilo, da li si se zaljubio? Ne, nisam se pronašao ovdje. Nisi se pronašao ovdje, ali u tuš kabini jesi, za stolom nisi, ali si se u tuš kabini pronašao. Čekala sam jutros do 8 sati da se okupam, sve sam pripremila. Svedoci su Slađa i ostali. Sloba me je zvao,
da se kupamo. Eto. U kabini do kabine. Ja sam rekao gospodine analitičaru, uz dužno poštovanje, ja ne mogu da... Ovo je vaše omaštvo, samo da znate da ne kunem se životom. Ne kunem se životom. Evo, gospodine analitičara, ako će biti iskren, neka kaže. Ja ga tjedno da gledam, ovdje tjedno se kupam. Evo, potvrdio je. Evo, potvrdio je. Samo rekao, izvoli, u tuš kabini. Ja rekao, gospodine analitičaru, samo nešto da zamenim. On se nije obazirao na to. Ušao u toalet, nešto, neke ženske probleme sam imala. Onda je tražio, insistirao da se on kupa u jednoj tuš kabini, ja u drugoj. Naravno, ja sam svoje kupanje ostavila za 12 sati popodne. Za zoru kad se pomiri. Nisam otišla da se kupam. Tako da me gospodin analitičar dva puta zvao. Čak je rekao, molim te Miljana, neću gledati. Rekao, neka dođi da nas sapunjaš mačora. Šta? Nije mi se tako obratio. Nije mi se tako obratio. Nemoj da se iznenadiš ako ali se ali ja mislim da bi gledao u pravcu, ovako, u pravcu moje tuš kabine i... Znači, smatram... manijak iz tramvaja, samo što nemamo ovde tramvaja. Tako da, doneli su kočije, slobo, možeš bade mantili na kočije. Ja se ne kupam, nisam jedin muškarci pored u tuš kabini, jer ne želim da mi iznose klipovi, a i ne želim baš svako da me gleda, to jest niko. Da. I to je to. Možda je htio, Marko, možda je htio da analiziramo. I Lakiću, ja ne mogu vas troje da razdvojim. Marko, ja želim te klipove da vidim. Reći. Možda je htio da analiziramo situaciju. Oni su uškodili jedne i ja iz druge. Izgleda da dobro analiziramo, pa nismo zanimljivi za klip. Ja sam rekla da im samo anamneze. Ne znam, želeo bih da vidim te klipove. Meni bi to bilo zanimljivo. Uvek vas vidim, vas troje negde idete. Ko u pljačku da idete, zamotate se, ne može čovjek da vas prepozna. Ne dom Bog pospan čovjek da izađe da vas sretne, šlog bi ga opalio. Tako da, ne znam šta da vam kažem. Ništa ti, sve rečeno. Ti si mi top bila na početku. Onda si se ljudski usrala, mislim otvoreno da ti kažem. Onda si počela da radiš neke stvari koje još uvek ne mogu do kraja da zaključim da li si kvarna. Strašno. Ako jesi i to je dobro za ova dešavanja, ima koga da nas se napušava, razumeš? Imaju koga da vređaju, ima koga da se napušava. Tako da, ne znam da li si kvarna, nekako te slučajnosti mi, mnogo mi je slučajnosti oko tebe, mnogo se stvari nijotkuda slučajno dogodi, eto nisi htjela ovo, nisi htjela ono, a sve ti se dogodi. Da li si ti stvarno magnet za te takve nevolje ili si kvarna, vidjet ćemo ima dana. Pa, eto, moram samo da kažem da ste, što bi jedna osoba rekla, donekle slažem sa tvojim izlaganjem. Nisam kvarna, magnet sam i napolju za tako neke situacije, ali vreme je pred nama, nastavit ću onaj put sa početka koji sam imala i to je to. A šta ćete s Jovanom? Aha. A ovdje bi zatvoreno bilo. Okay. Pa šta kad ona to dozvoljava? Nestala si totalno. Evo, čak te više ni ne srećem. Dok si prenosila abrove koji su imali nekog značaja za reality, bilo je zanimljivo. Sad ne znam šta radiš, da li i dalje tračariš, nosiš. Sad je rame za plakanje svima. Rame za plakanje. Svima, to ti je najgora stvar u životu što može da ti se dogodi. To ti je najgora stvar u životu što može da ti se dogodi. Ali svako bira. Pravo si slađe. Nije on dirao, nije birao male budžete. Slađo, nažalost, zapadne, tako, jebi ga. Šta da ti, ako ti šta treba, ti traži. Meni ti draga, šta da ti kaži? Zanima me mišljenje. Ma ti si meni draga, ti si bezazlena, bezopasna. Nisi loša, luda si i meni si jako draga. Ja me voliš. Da, ali ti zapadne uvek. I hoćemo li daći na Barbaru? Daću ti, može. Vodim te na Bobak. Obećaj. Obećaj. Evo, onda imaš Barbaru i idemo. Onda imaš Barbaru kod mene u hotelu Zlatibor. Može. Da znaš. Snežo. Hvala ti.